Srić, pa da čujemo, Đorđe, kako vi ocenjujete igru Metaloplastike u dosadašnjem delu takmičenja? Dobro večer svima. Krenuli smo jako, krenuli smo rutinski, otvorili smo play-off sa dve pobede u gostima protiv Radničkog i kući protiv Partizana i to je, ja mislim, bilo najbitnije da se otvori ovaj deo takmičenja. Posle toga smo imali još tri teške utakmice, ali prošlo kolo smo pali u Nišu, nismo uspeli da ispratimo njihov ritam. Igrali smo i Seha ligu prethodne dve nedelje, tri teške utakmice, tako da i ova današnja utakmica teško nam je pala, stvarno. Dobro, završio je, tako kažemo, prvi deo play-offa, 7 kola iza nas, drugi ste, 5 pobjeda. A šta su bili ciljevi Metaloplastike u ovogodišnjem šampionatu? Pa ciljevi su naravno najviši u ovom klubu. Ciljamo drugo ili prvo mesto ako može da se pobedi Vojvodina. Danas je Vojvodina bio bolji rival, ali pokušat ćemo da im se suprotstavimo u finalu kupa ako stignemo do toga. Da čujemo i kakva je atmosfera u ekipi Metaloplastike, sigurno sam da je to sve bilo super u prvih pet utakmica, da li je malo pala atmosfera posle dva poraza? Pa svi smo dali sve od sebe u prethodnih 6 kola, ali stigao nas je umor i mislim da će nam ovaj naredni period značiti da se oporavimo i da dignemo i samopouzdanje i nivo treninga i mislim da će sve to doći na pravi nivo. Evo, Đorđe, ja ću vas zamoliti da date viđenje utakmica koje su pred nama, pa idemo najpre na 8. kolo play-offa. Dubočica, Železničar. Mislim da je Železničar favorit. Imaju veći roster igrača i mislim da njihov tempo igre ne odgovara Dubočici i da će sa njihovim trčanjem uspeti da pobede. Vojvođanski derbi sledi Dinamo Vojvodina. Mislim da je Vojvodina favorit. Pokazali su u dosadašnjem delu prvenstva da je teško igrati protiv njih i nametnuli su stvarno jak ritam svim protivnicima. U Kostolcu Rudar dočekuje Partizan. Kostolac je neugodna ekipa, pogotovo kad igra kod kuće na svom terenu, ali dao bih malu prednost Partizanu, ipak imaju veći roster igrača i do sada su odigrali dobar deo play-offa. Evo i 8. kolo, dakle, Metaloplastika dočekuje Radnički iz Kragujevca. Znamo, bilo je tesno u tom prvom kolu, tamo 31-30. Šta očekuješ od te utakmice? Mislim da će biti teška utakmica. Naša dva poraza su nas malo uzdrmali, ali mislim da ćemo se pripremiti dobro za tu utakmicu i dati sve od sebe. Biće dobra borba, Radnički je dobra ekipa koja dosta trči, igra agresivan rukomet i dobro su se pokazali da sadašnjem delu play-offa. A onda čujem šta misliš o utakmicama 11. kola play-outa, Šamot Proleter? Mislim da je Šamot iskusnija ekipa, igra kod kuće, što im dosta znači i dao bih malu prednost ekipi Šamota. Crvenka, Novi Pazar? Crvenka je mlada ekipa, talentovana, ali dao bih blagu prednost Pazaru, ipak su to iskusniji igrači, očekuje ih dug put, tako da bit će neizvesno, ali dao bih blagu prednost Pazaru. Evo, prokomentarišemo i preostala dva meča, Obilić Spartak. Obilić Spartak, beogradska ekipa, igra dobar rukomet, mlada i talentovana ekipa sa nekim starijim igračima, dao bi prednost ekipi Obilić. I preostao još jedan meč, 11. kola, Kikinda Grindeps, Crvena zvezda. Favorizujem Zvezdu, mislim da će ekipa Zvezde doneti pobedu. Isto je mlada ekipa, dosta trči, igra agresivnu odbranu i mislim da će oni odneti pobedu u tom meču. Đorđe, hvala vam i želimo vam puno uspeha u nastavku prvenstva i u Kupu Srbije. Hvala.